Shimano FX 180, 3 do 15 grama i neka Quick Dam, stal je već rola, neka jeftina, ali uglavnom čini svoje. Stavit ću ovaj neki kederčić, kineski, pojma nemam ni koja je marka ni šta je, uglavnom jako dobro radi i sa njim ću krenuti pokušati ovaj. Onda ću malo kasnije staviti leptira pa vidjeti. Voda je jako hladna, tako da mislim da je riba slabo aktivna. Tako je svaki put ovdje u Njemačkoj. Inače kod nas je po Balkanu većinom otvor nekako već u martu. A ovdje je u aprilu, ali sam primijetio, često sam na vodu izlazio samo zato što me je ćef, pošto znam da nema toga ništa. Tek se nekako baš se dobro aktiviraju tek u maju. Ovako sam sretan kad bar jedna zagrize. Ili bar mi se javi. Pošto ovdje još jako hladno, navečer je čak i minus još. I onda je voda isto jako hladna i riba je skroz slabo aktivna. Nema toliko ni insekata, nema šta ni da traži, da ganja, da jede. Voda je baš nabujala, ali ribe nema. Možda bi bolje bilo da stavim crva pa da malo po dnu. Ako ne, ništa. Nema ribe, barem sam našao ovog divljeg bijelog luka. Ovo je stvarno jako ukusno. Sa friškim kruhom i malo ovoga putera. Pazite šta ga je. Što miriše. Sad ću ja toga nabrati. Prvo da pokušam još ovdje. Ovdje je jako dobro mjesto. Da parkiram šta, nema od ovog ništa, dok se ne javlja baš ni jedna, to nikako nije dobar znak, tako da idem rađe ovoga luka načupati. Sad sam malo stavio ovu jig glavu i malo tu šta kad supkam po dnu.